Reč šefa evropske diplomatije o privilegovanoj Evropi zvuče kao priznanje privrženosti Evropske unije politici segregacije, rekla je potparolka Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova, komentarišući reči šefa evropske diplomatije Josefa Borelja, koji uporedio Evropu s baštom, a ostatak sveta s džunglom. Borelj nije najverovatnije imao u vidu baštu, već pakao. Sa baštovanima je to veliki problem. Mnoge gusenice su se razvile. To čak nije ni Freudovska omaška. To zvuči kao priznanje iz čistog srca. Ako Borelj, koji je zadužen za diplomatiju u Evropskoj uniji, deli svet na baštu i džunglu, on potvrđuje da je segregacija osnova evropske politike, zaključila je potparolka Ministarstva inostranih poslova Rusije. Borelj se izvinio za poređenje Evrope sa baštom, a ostatak sveta sa džunglom. Izjava Borelja je objavljena na sajtu Evropske unije. Neki su pogrešno protumačili tu metaforu kolonijalnog evropocentrizma. Izvinjavam se ako sam nekoga uvredio. Smatram i govorio sam, na primjer, prošle nedelje ambasadorima zemalja Evropske unije da smo često nepotrebno evropocentrični, moramo biti skromniji i da bolje upoznamo ostatak sveta, naveo je šef evropske diplomatije.